Prema merama koje je propisao krizni štab za vanredne situacije, mlađi osnovci će od 1. septembra nastavu pratiti u školskim klupama. Učenici sa maskom na licu sedit će sami u klupi sa još 14 vršnjaka. Neki roditelji smatraju da je uprkos pandemiji koronavirusa za decu bolje da krenu u školu. Iskreno mislim da je za decu mnogo bolje da idu u školu. Znači, to bi bilo super da do septembra još više infekcija virusa bude smanjena kako bi mogli da deca pođu u školu bez problema. A s obzirom na trenutnu situaciju možda je bolje da se, da kažem, sprovede nastava u bilo kom obimu i na bilo koji način, nego da deca kući, da kažem, imaju tu online nastavu. S obzirom da imam dete koji ima 8 godina i koje je prošle godine završio drugi razred, mnogo je bilo naporno kući, da kažem, naterati dete da bude skoncentrisano, da radi. Logoped osnovne škole Sveti Sava, Violeta Mihajlović, smatra da deca mogu da prihvate zaštitne maske i ostale mere protiv širenja koronavirusa. Ako je ovo način da se njihovo zdravlje sačuva, ja se nadam da će to biti sve u redu i da će deca prihvatiti i maske i sve ono što je bitno za očuvanje njihovog zdravlja. Deca su vam kao sunđeri, znate, oni vrlo lako prihvataju novine za razliku od nas. Epidemiolozi savjetuju da se sa decom što više razgovara o zdravlju. I deca moraju naučiti šta je COVID, kako se pre svega zaštititi, moraju da nauče da higijenske mere i oni sprovode kako treba. Jednostavno, nadam se da će i Ministarstvo prosvete raditi na tome da im se sve to lepo predstavi i objasni kako bi oni sami shvatili odakle im vreba najveća opasnost. Da su deca svesna cele situacije, potvrđuju i roditelji. Pošto ovo sve traje od marta, moj sin treba sada krenuti u treći razred. Već se sam edukovao, da kažem, što preko televizije, što ovako, tako da mislim što se njega tiče konkretno da će biti odgovoran. Nosi masku, mada nerado, jer kaže da ga guši, da se znoji, pere ruke jako često. U suštini rekli smo mu da treba da krene u školu, da će morati, da kažem, da bude sam u klupi, da se pazi neko vreme, da pere ruke, da nosi maske. Ja sam već razgovarala sa decom i videla koliko su deca ozbiljno prihvatila da je u pitanju neki virus korona i da oni zbog toga i ne smeju da izlaze mnogo napolje i to na onom najmlađem uzrastu, da kažem, negde do polaska u školu. Mihajlovićeva dodaje da je jako bitno podsticati empatiju kod dece, da se druže i da treba da idu u školu, makar u manjim grupama.